Evo nas ponovo u studiju i kao što rekao na početku licitacije koje organizuje lokalna fondacija Niš idu tolikom brzinom da ja zaista više ne mogu da ih ispratim, ali zato je sa mnom Nenad Stojanović iz ove fondacije da nam kaže šta se trenutno dešava. Neni, dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Mnogo mi je drago da sam ponovo kod vas u studiju, uvek se radu. I nama je uvek drago kad dođete, jer kad dođeš ili sve jedno kad dođe Gagi, uvek su neke lepe priče i lep je povod zapravo što ste ovde sa Nenijem. Ovde je i Natalija Milićević iz Speak Up-a, neformalne grupe Speak Up. Natalija, dobar dan i vama. Dobar dan. Dobro mi došli, vi ste prvi put kod mene. Da. Dobro, pa lepo je ovde kod mene, da znate. Prijatno. Dolazit ćete stalno u buduće. Hvala. Vi ste ovde da na najavite jedan konkurs, interesantan konkurs koji organizujete zajedno sa lokalnom fondacijom Niš. O kakvom se konkursu radi? Konkurs za muraliste i umetnike. Konkurs je za sve one koje žele da ulepšaju ovaj grad. Radi se o oslikavanju fasada kuća u Milojevoj ulici. Milojeva ulica je u stvari kod Green Line-a u Jagodin Maloj i koja je vrlo strašna, mračna i zapuštena ulica i mi želimo da ju ulepšamo na taj način. I za taj konkurs apsolutno može da se prijavi svako, nema nikakvih ograničenja. Ja sad pokušavam da vratim nekako, gde beše ta Milojeva ulica toliko strašna? Pa to je bukvalno kao sokak neki. Aha, i nema zagrijanja, nema ništa. Pa dobro, lepo. Krčka kuća, ako znate gde. A kako ste se setili baš te ulice? Pa eto, prijateljica, drugarica, koleginica koja je sa mnom u udruženju, odatle je. I onda, u suštini, vrlo je strašno proći tu danju, a kamoli noću, i njoj je palo na pamet. A mi zapravo nemamo nikakve veze s umetnošću, jednostavno, eto, uvidjeli smo problem naše lokalne zajednice i htjeli smo da reagujemo. I reagovala i lokalna fondacija, ili da? Meni je mnogo drago da pokazujemo da jedna tako mala priča može da bude jako bitna. Mala priča možda za ceo grad, ali jako bitna priča za to naselje. I nas su kupile odmah. Mi kad smo pogledali taj projekat, kad je naša komisija videla, oni su bili na rangu ono među prvima. Mi smo rekli, pa šta vas je to toliko privuklo? Pa da možeš jednim muralom da rešiš problem i bezbednosti, i dobre ulice, i složnih komšija, a sve to za stvarno skroman novac. One čak nisu tražile ni maksimum sredstava, već za vrlo, vrlo skroman novac rešavaju ogroman problem za njih, a samim tim i za naš grad. Tu su sve neke ideje koje vas onako teraju da idete napred. Mi smo ponosni na njih. Kao što smo ponosni na ove stanarke iz ulica Filipa Višnjića, koje su od jednog zaista zapuštenog dvorišta napravile mesto za svoj izlazak, za izlazak komšija, a pre svega za bezbedno igranje svoje dece. I to su fenomenalne stvari koje radi fondacija i to je ono što nas zapravo motiviše da idemo napred. Zapravo koliko mi imamo kreativne ljude, to je neverovatno, je li tako? I mlade ljude. Treba im dati šansu. Jest, treba im dati šansu. Konkurs je, članovi komisije, ja sam dobila, ko su vam članovi komisije, biće Eško Kurtić umetnik, Milena Anđelković, takođe umetnica, Ivana Savić, ona je magistar umetničke škole. Tako je, Jelena Rudić iz Fabrike umetnika, nekako ste birali da budu sve stručni ljudi. Ko može da se prijavi? Može, bilo ko. I šta treba da podnese? Pa može se javiti na mail oslikajhrabrost@gmail.com, nakon čega mi šaljemo skicu fasade, slike ulice, kao i više informacija o konkursu, tako da oni nakon toga mogu poslati skicu svog idejnog rešenja i to je to. Aha, koliko fasada će biti oslikano? Pa to su tri kuće. Jedan red, tako reći, četiri fasade, ali četiri kuće. To su privatne kuće, ili tako? Je li bilo potrebno i njihova saglasnost da se dobije, da? Naravno, dobili smo saglasnost, sve kako treba, samo da realizujemo. Aha, dobro, olimpijske licitacije. To mi nisi rekao prošlo puta kad si bio. Pa nije, evo, mi nekako ne stajemo sa tim stvarima. Željni smo da što pre podržimo i druge grupe. Znate da smo u prvom konkursu podržali 7 inicijativa. Evo, skoro smo do kraja ovog drugog ciklusa. Najavili smo već da će uskoro konkurs za novih 6-7 grupa. Ono što nas je privuklo da su olimpijske igre. Kao što smo kad je Evropsko prvenstvo u futbolu bili hteli da budemo prisutni na neki način pa imali Pixijev dres, sad imamo nekoliko predmeta naših olimpijaca. Zorana Runović nam je dala majicu sa svojih streljaških takmičenja, nju smo prodali juče. Od juče
majica sa svetskog prvenstva Aleksandra Kukolja, našeg poznatog džudiste. Ima interesantnih stvari, najavljam već ovih dana bit će vrlo, vrlo zanimljivih stvari. Tu nam je Sava, naš vaterpolista, Nišlija, olimpijac, već osvajač zlatne medalje. Tako da mi imamo jednu majicu iz Rija sa baš te šampionske generacije, nju ćemo ponuditi već naredne nedelje. Sve interesantni predmeti koje naravno Trag fondacija duplira, a sav novac ide nazad u ovakve mlade i kreativne ljude. Meni je interesantno koliko je energije i koliko ljudi zapravo zovu svaki dan da pitaju za te obične priče kako da srede dvorište, školu, svoj kraj. Tako da evo, mi smo vam dokazali da to može. Meni je mnogo drago što je Natalija danas ovde, jer do sad smo uvijek pričali, stvarno će biti projekat. Da. Ovo su živi, yes. Ovo su živi ljudi. I tada konkretno već vidimo šta će... Pa zapravo oni menjaju grad. Aha. Mi smo tu samo da ih eto, na mali način podržimo. Ovo što mi radimo su zaista skromni novci. Mnogo je veća njihova energija, njihovo interesovanje i to šta su sve ono uradili u njihovim zajednicama. Da, ali skromni, kada se vidi kolikim parama zapravo može da se mnogo promeni. Mnogo mi je drago da možemo i gradu to da pokažemo i nadam se da će grad malo da odreaguje i da podrži ovakve ljude. Da li preko nas ili samostalno, to već više nije bitno. Mislim da smo zakotrljali stvar koju ne može više niko da zaustavi. Jeste, i meni je strašno drago zbog toga. Natalija, do kada je otvoren konkurs? Do 15. avgusta u 23.59. Znači, da, i što se tiče nagrada, isto, osim prilike da oslikaju te fasade, učesnici prva tri mesta dobit će nagrade u vidu vaučera iz prodavnice Tehnomanije u vrednosti od 11, 15 i 25.000 dinara. Aha, dobro, znači imaju i nagrade. Da. Aha, odlično. Do 15. do ponoći, ili tako, je otvoren. I onda šta? Onda zaseda komisija? Komisija nekih mesec dana bi trebalo da se odluči. Poslaćemo mail, obavestit ćemo ove koji su osvojili nagradu i onda septembra planiramo da realizujemo, to jest da slikamo. Kad malo bude manje toliko toliko. Kad je nemoguće zaista i da se diše, kamoli da se slika. Ima i pravila neka, ali tako, kojim treba da se vode oni koji će da konkurišu? Pa u suštini sva pravila, informacije dobit će kada se budu javili. Nema nikakvih specijalnih ograničenja, samo bez negativnih, mislim, ono, bez nekih psovki, vulgarnosti i tako dalje. Tema je bezbednost, bodrenje mladih žena, mladih ljudi, tako da, eto. Dobro, to je neka, da znaju čime da se vode. Dakle, trenutno je na licitaciji... Aleksandar Kukolj, dva ozbiljna licitera se bore za njegovu majicu sa svetskog prvenstva. Odmah nakon toga... Dokle stigla, znamo? Pa mislim da je 3.500 već danas. Aha, dobro. Odmah nakon toga ide vaterpolista i spremamo sezonu našu čuvenu prvu javnu. Što smo najavili, je li tako? Niška Banja, 6. avgust i dobrodošli sve. Neće biti kiše, ne? Nadamo se da neće. Sve Nišlije, svi Banjci da se takmičimo za vrlo, vrlo vredne stvari od ličnih predmeta Ljubiše Samardžića preko našeg najboljeg odbojkaša Miljkovića do ozbiljnih tamo proizvoda i promo paketa proizvođača iz Niške Banje. A ima tu i ekstrema, imamo i skok paraglidingom. Da, ima svašta. Dosta su se Banjci angažovali oko te licitacije i zapravo imamo ogromnu podršku opštine Niška Banja. Pa dobro, to je dobro. 6. avgusta u 20 sati, to je sve ostalo isto, ali tako? Samo je datum promenjen zbog... Upravo tako, sve ostalo isto. Čekamo vas u Banji, dođite da se osvežimo, dođite da se lepo družimo i dođite da tim licitacijama zaokružimo naš drugi ciklus i da krenemo u novi konkurs. Pa tako je, čekali smo licitacije da se zaokružite drugi ciklus, nekako vreme. Mnogo smo blizu, par hiljada dinara fali, ali tu smo, blizu smo. Aha, pa dobro. Što se olimpijskih licitacija tiče, sa Savom Anđelkovićem završavate? Ne, imamo još jednu, imamo borca. Koga sam ja zaboravio kako se zove, ali nam je poslao šort sa nekog takmičenja. Znači 4 olimpijske licitacije i to je to. Nakon toga krećemo na tu javnu, zatim početkom septembra najavljam donatorsko veče veliko, a posle toga velika niška licitacija gde će biti već 30 predmeta za koje ćemo da licitiramo.
ja ne znam zaista odakle vam toliki predmeti, ali dobro, to je dobro. Puno to. Dobro je da ima ideja, dobro je da ima predmete, da se ideje realizuju, da se sakupi novac da se te ideje realizuju i u lepom smeru se kreće ta vaša priča. Kažem, to radimo zbog ovih ljudi. Jedva čekam da obiđemo i druge priče, da odemo do Studene, kao što sam vam obećao, da vidite tamo dom kako su ljudi sredili za 100.000 dinara, da vidite jedan potpuno novi prostor fudbalskog kluba Aluminijum na broju 6, da je od jednih zapuštenih prostorija gde nije smelo da se uđe od vlage i fekalija, da vidite jedan prostor gde imate onako poređene dresove koji su sve kao da je Liga šampiona. E kad vidite sa koliko malo para ljudi naprave promenu, to je nešto zbog čega mi radimo ovaj posao. I zato smo toliko silno motivisani, ne zbog te količine novca, nego zbog količine rezultata koje oni prave. Tako je, zbog svih ovih ljudi koji eto, imaju pregršt zaista fantastičnih ideja. Ja se baš radujem zaista što je to interesantno, zanimljivo i jedva čekam da to krene, da se realizuje, da dođemo da slikamo kako to izgleda zapravo kada se prenese sve te ideje mladih, pametnih, kreativnih ljudi na zidove kuće u toj ulici Strave, jel? Da. Da, i licitacija 6. augusta. Licitacija 6. početkom septembra donatorsko veče. Hajde da svi zajedno stvorimo uslove za neke nove Natalije, Milene, drugarice. Da sredimo da ovaj grad stvarno bude kakav zaslužujemo, a ne da se malo stidimo njega. Jeste, tako je. Hvala vam mnogo što ste danas bili ovde. Ja vam želim uspeha, kažem, jedva čekam i Nišku banju, pa se onda vidimo ponovo. Hvala vam najljepše. Hvala. Hvala puno. Hvala Nenad Stojanović, Lokalna fondacija Niš i Natalija Milićević, Udruženje Speak Up, moji gosti bili danas. Mi idemo do sibirskog zdravlja.